Evo ga Jaško, Jaško, ajde dođi malo možda na gajbu. Možda se skloniš, druže. Dođi Jaško da mi držim, vidiš gajbu. Držiću, da dođem sa ovom... Slobodno, slobodno. Slobo, sve stvari ćete čekati na polju. Sve stvari ćete čekati na polju. Znaš da si ti, brate, kod mene uvijek dobro došao. Majo, nemoj sad pogrešiti. Nemaš li Coca-Cola za nas jedno? Nemam, imam jednu.